Veliki pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas sam napravila pitu krompirušu. Nećete verovati, brzo i lako. Da li može pita da se napravi brzo i lako, a da se ne razvlače kore i da se sati i sati provedu u kuhinji? Može. Jednostavno sa gotovim korama uz pomoć malih trikova uvijanja dobijate ovako divnu pitu. Naravno ako je prelijete još sa jajima i jogurtom, ona dobija ovaj fini, ovako raskošan, dekorativan izgled, a ukus verovatno je fantastičan. Ostanite sa mnom do kraja i ajde zajedno da napravimo ovu divnu pitu. Pripremite jedan zagrejan dublji tiganj, ja sam u njega stavila pola decilitra ulja, zagrejala sam i sada ću staviti na njega jednu veliku glavicu crnog luka, znači malo veću glavicu. Znači dincat ću ga na nekoj srednjoj temperaturi, negde oko 5 minuta i onda ću ubaciti izrendan krompir i stavit ćemo začine. Evo i kao što sam rekla, ja sam ga jedno 5 minuta prodinstala. Nemojte više, znači dovoljno je. I sada u ovaj prodinstan luk stavit ću 1,5 kilograma izrendanog krompira. Ja ću ga malo procediti i blago ćemo i njega izdinstati i naravno dodat ćemo začine. Znači ja ću koristiti so, peršun, koristit ću malo kurkumu, beli luk, biber, znači sve što volite, sve što imate od začina, poželjno je da se stavi. Nakon što se ovaj krompir sa lukom izdinsta oko 6-7 minuta, ja mislim da bi to bilo dovoljno. I dodat ću malo, evo ovako, sol. Ja koristim ovu himalajsku sol, vi koristite koju želite. Kurkumu, začine, znači sve što imate, sve što volite, vi jednostavno stavite. Što mislite da će vam vašem jelu doprineti. Jer bez začina, verujte, ni jedno jelo ne bi imalo smisla. Bilo bi bezukusno i ne bi valjalo. Ja mislim da je ovo gotovo. I ja ću ga sada ostaviti da se prohladi jedno 10-ak minuta i onda ćemo krenuti da filujemo kore i da naravno pravimo čuvenu pitu krompirušu. I sada pre nego što krenem, da razvijamo pitu, naravno od gotovih kora, ja sam ovde napravila premaz koji ću koristiti na svake kore koje budem uvijala. Znači ovdje imam 2 decilitra vode i 1 decilitar ulja. To sve samo pomešate i s njima ćete vlažiti kore. Kore pripremite ovako, otprilike ovde jednu, pošto ćemo po 2 uvijati. I ovde negde da se ovako preklapa. Tako otprilike. I sada ću nežno premazati. Ne treba nešto puno da ih mažem, zato što imam već ulja dovoljno u ovom nadevu sa lukom, tako da nemate potrebe sad nešto tu da ih preterano savijate i mažete. Dovoljna je ova mala količina koja će vam služiti i možemo da krenemo. Na samom početku, evo ovako, ovde na početak stavljamo sada polako krećem da uvijam ovaj nadev.
I dobijemo ovako jednu jufkicu. Pripremite jednu tepsiju. Malo je podmažete. Ja mislim da je ova negde 26 cm, ako ne i više. Ako imate, sve jedno. I sada pažljivo krećemo sa uvijanjem. Znači stavite ovako ovde, prvo ide ovaj središnji deo koji neće odmah sam od sebe da stoji, malo će možda i da puca, ali to neka vas ne brine, oko njega će ići ostali delovi i on će se lepo uklopiti. Na kraju ćemo ih mazati. Idemo sledeću da radimo. Znači ponavljam postupak. Za to vreme uključite rernu da vam se zagreje na 170 stepeni. Jer ćemo prvih 20 minuta bukvalno dinstati ovu pitu poklopljenu, tako da nam ne treba jaka vatra. Kasnije ćemo pojačati. Znači idemo sad da ponovimo postupak još jednom. I ovde sada gde smo prekinuli niz, stisnemo i nastavljamo da uvijamo sledeću u krug. Nek vas ne brine ako će ona da pukne, pući će pa šta, to će se sve tokom pečenja spojiti i bit će to sve ok. I sada tako nastavite do kraja. I kada uvijete, evo na kraj, lepo ustisnete i dobijete ovako jedan krug koji malo sa uljem i onom vodom prođete. Dobro. Sada, u daljem postupku, ovako ja ovde imam 200 ml kisele vode. Pre pečenja, malo je neobično, ali ja ću ovu pitu posuti s ovom vodom kako bi ona malo nabubrila, jer nemamo dodatne kreme kao kod onih pita sa jajima i to, pa da se poveže i podigne. Ovde koristimo ovaj fazon, baš fazon. I sada sa folijom je prvo jedan deo, ovako ušuškate. Onda i drugi deo. I nosimo bukvalno da se dinsta na 160-170 stepeni oko 15 do 20 minuta. Ajde nek bude na sredini nekih 18 minuta. Skinut ću sada ovu foliju, ne treba mi. I kao što sam vam rekla, ona je sad malo nabubrila, omekšala i sada ću je vratiti na 180, još nekih 10 do 15 minuta da se fino dopeče i da dobije onu lepu hrskavu koracu. Ja sam sada ovog trenutka izvadila pitu, kao što vidite ona još nije skroz dopečena. Ostalo još možda neki 10 minuta i sada ja ću ovo uraditi, ali vi ne morate. Ja sam razmutila 2 decilitra jogurta sa 2 jaja i to sam ovako namestila kao jednu smesu s kojom ću premazati ovu pitu. Opet ponavljam, vi ne morate.
Evo, pitica ovako izgleda kada je gotova. Sada je naravno još prevruća. Ali meni je ovo zaista fantastično. Znači varijanta kada prelivate sa jogurtom i jajima, ali i ne morate, znači nije obavezno. Ja sam ovo uradila, ako voli čist ukus krompira, nek ostavi tako, ona će i sama po sebi i tako, vidjeli ste i sami prethodnu videu, znači ona je nadošla. Znači, i da ne stavite ovo, bit će podjednako vizualno lepo. A ukusima ne vredi raspravljati. Dragi moji, ja ću sada ovo ostaviti sve da se dobro ohladi kako bi mogla da sečem i da naravno probamo da vidimo zašto smo se toliko trudili. Pošto trenutno nema ko da mi drži telefon, morat ću sama i bit će vrlo nezgodno, ali ljudi moji, kako sad ja ovo da probam? Znači ovo je fantazija. Pogledajte. Pogledajte. Još je do duše i topla, ali ja ću se nekako potruditi zbog vas i zbog sebe da probam. Bože, svašta. Ovakve stvari kod nas u kući klanu očas posla. Imam 3 muških, tako da verovatno za nepunih sat vremena sve će da klane. Nema. Hvala što ste bili i danas sa mnom u ovom receptu. Hvala što me pratite, što ste sa mnom. Dajte mi predloge, sugestije. Naravno, zapratite moj kanal. Jer ovako vam se sviđa šta radim, onda ćete me naravno i zapratiti. Čekajte me sa sljedećim receptom i naravno isto ovako napravite.